sad naše ruže. Što si morao da ih uzmeš? Pretvori ih u anđele da nas gledaju. Neka nas baroni sa bitke spremaju. Gde će sad naše ruže? Dvojica drugara Vukašin Šuvakov i Dimitrije Lapatanov, učenici treće godine srednje turističke škole, poznati kao Skraj i Lapa, opevali su rep pesmu Gde će sad naše ruže, koja je svima naterala suze na oči, a posvećena je nesrećno stradalima u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Tužno je, iskreno. Tužno je, pakao. Mislim, u suštini, ali ne znam šta da kažem, što nije već rečeno. U suštini, tragedija je. Pogodilo mi je bilo kad sam čuo. Poslao mi poruku tako uveče i samo je rekao radimo i ja rekao radimo. Nisam postavljao suvišna pitanja. Gde će sad naše ruže? Što si morao da ih uzmeš? Pretvori ih u anđele da nas gledaju. Delovi su refrena ove tužne pesme koju je napisao Vukašin Šuvakov, duboko potresen zločinom koji je zavio celu zemlju u crno. Bio sam izrevoltiran celom tom situacijom. Bio sam, da kažemo, ljut na nas kao društvo. Bio sam prvenstveno na sebe ljud, što ja po tom pitanju nisam ništa da učinim mogao i odlučio sam da bukvalno taj dan kad se sve to izdešavalo oko 11 uveče, meni se javi prva rima, napišem celu pesmu, pozovem Dimitrija, javim mu, utra sam kod tebe, snimamo i to je to. Sudeći po komentarima ispod pesme na YouTube kanalu, mnogima se ova numera dopala i dobili su mnogo poruka podrške. Odslušajte i vi pesmu i uverit ćete se da ovi mladi umetnici znaju da budu itekako ozbiljni i angažovani kada su važne društvene teme u pitanju.